Evo, Milojko nam je stigo. Koliko nisi bio, Milojko? Pa ne znam, dugo nisam bio, a? Koliko nije bio, Mar? Pa 7-8 mjeseci. Prijatno i dobro nam došao. Hvala. Ovo nema u Holandiji. Marija, vidušku. Čekaj, daj ti ja, ne ne. Daću mu ja. Kašiku ima. Kašika ima, ima. Evo, Milojko, izvoli. Dolte, šerife. To je taj šerif. Pa ne ja te ovaj. Ti si glavni. Koliko sad imaš godina? 81. 81. I putovao si 2000 km sa kombi. Da, sa nekim Makedoncima. Pa da. Ti si kralj. A idi brzo. Pa idi. Pa stižeš svuda. A ima neko ovako mlađi po 20-30 godina pa se žali. Da. Eto, svaka ti čast. Ne, Bog, ja želim svakome neke zdrivi. Da. Tako je, Milojko. Da čuva Bog svakog. A uvek si bio dobronameran sa svima. Nikom nisi želeo zlo, nikad. Nikom neće da pravi zlo. Pa znam ja to. Prijatno ti. Ajde, ovako, jedini mi. Uživaj.